Poštovani članovi, poštovani gosti, zadovoljstvo mi je da vas pozdravim ispred Unije poslodavaca Crne Gore i da vam se zahvalim što ste se odazvali pozivu da učestvujete na završnoj konferenciji projekta Uključivanje zaposlenih u proces donošenja odluka VIM 2. Na početku želim da posebno pozdravim naše uvažene goste iz poslodavačkih organizacija Slovenije, Hrvatske i Makedonije i naravno našu gošću iz Međunarodne organizacije poslodavaca. VIM 2 je projekat koji je nastavak već uspešne priče prepoznati od strane Evropske komisije i koja traje još od 2014. godine. Uloga radničkih saveta i značaj uključivanja zaposlenih u proces donošenja odluka su teme koje smo kroz ovaj projekat u značajnoj meri nastojali da objasnimo te dodatno da približimo svim učesnicima u projektu. Glavni ciljevi projekta su bili povećanje svesti i razumevanja aktuelne situacije socijalnih partnera, predstavnika preduzeća i ostalih učesnika iz oblasti uključenosti radnika u upravljanju preduzećima u zemljama regiona i koje su učestvovale u projektu. Cilj nam je dalje bio iniciranje transnacionalne aktivnosti i kooperacije na unapređenju trenutne situacije u oblasti uključivanja radnika u ovim zemljama i zemljama koje su i ujedno i kandidati za članstvo, zatim promocija EU zakonodavstva i EU prakse u oblasti uključenosti radnika u proces odlučivanja i zaposlenih u procesu promjena pri zapošljavanju kao što su modernizacija tržišta rada, kvalitet rada i dostojanstven rad, a sve u cilju povećanja same zaposlenosti. Nadamo se da smo ovim projektom u svim zemljama uspeli da makar malo doprinesemo unapređenju stanja u ovim oblastima. Također, dozvolite mi da se zahvalim našim partnerima na projektu, a to su Udruženja poslodavaca Slovenije, Makedonije i Hrvatske, predstavnicima Međunarodne organizacije poslodavaca koji su dali veliki doprinos u implementaciji projekta i da im se zahvalim naravno što su danas ovde. Također, nadamo se da će naši partneri iz Slovenije dalje biti nama podršku u ovom procesu i da će i Crnoj Gori, ali i zemljama regiona biti podrška prilikom realizacije mnogih drugih projekata koje se odnose na implementaciju projekata, odnosno prakse i zakonodavstva Evropske unije u našim zemljama koje su na putu tog pridruženja. Ja vas ne bih dalje zadržavala i želim jednostavno uspešan rad i nadam se da ćemo našu saradnju nastaviti kroz uspešnu realizaciju drugih projekata. I naravno da vam poželim da se u našoj zemlji osjećate prijatno, dobro i da se gledamo što češće. Hvala vam.